Dragi prijatelji, evo idem s posla, se vraćam. Nisam baš našminkana, ali nema veze. Nisam umorna, ali evo pada mrak. I idem u jednu prodavnicu koja se zove, evo ovdje iza mene. Čekajte. Sport Direct. Znači, Sport Direct, kako bismo mi rekli. U toj prodavnici mogu da se kupe sve moguće patike, brendovi, sportska oprema, sve što vam je potrebno je tu. I ono što hoću da vam kažem, evo vidite kako izgleda, idem sad unutra, snimit ću nešto, ako bude mogla da pričam, pričat ću, ako ne, makar ću vam pokazati cenu. Ovdje su brendovi najmanje 3 do 5 puta jeftini, znači 500%, jel, 5 puta. Online možete da kupite, stavit ću vam link ispod videa i šalju pouzećem. Ja mislim da je još ovdje, recimo, ako koštaju 30 sada funti patike, one su oko 15 funti, znači računajte to 15 eura, sad je funta pala online, znači preko interneta. Šalju poštom, pošta nije ošte skupa, poštarina. Tako da možete kupiti kvalitetne, dobre patike, sportsku opremu, sve što vas interesuje, za jeftine pare preko Sport Direct. Evo, idem unutra i pokazat ću vam cene. Kažem, mnogo je nezgodno da unutra sad stanem pričam, znate da mi se čude. Tako da snimit ću da vam pokažem ono što oni imaju, a verujem da vi to već znate za tu prodavnicu. Evo vidite da piše 24 časa rade delivery, znači dostavu robe svoje. Evo idemo ovdje, vidimo, počinje odmah od kišobrana i svega. Ja još ovdje malo mogu da pričam, ali imaju svega. Where is for women trainers? Upstairs. I
Ovo su sada muške, evo vidite. Дечи, видите. Ово је тоа што су слатки мали. И ово видите цена. Значи то је око 25 евра. Evo, tu je to sport, direkt, možete znači da kupite sve preko interneta. I evo da završim ovaj video uz toplu preporuku ovog web sajta. Znači, slobodno kupujte, kažu 24 sata, kao što ste videli, šalju. Može se znači kupiti online, još je jeftinije nego u prodavnici. Šalju u svim državama, koliko košta, nemojte me pitati poštarina, jer to jedino vi možete da znate kada naručujete. Međutim, verujem da nije skupo, jer ne može poštarina biti skuplja kada su patike toliko jeftine, znate. I sve je jeftine. Evo ja sam kupila, evo vidite, ovu kesu, nešto i neplanirano. Kupila sam neke dve kao sportske majice, kratki rukava, predivan materijal. Za 15 eura, recimo, kažete. Dve neke dugačke Nike za takođe 15 eura. Jednu donju trenerku koja nije obična, stvarno je mnogo dobra i lepo izgleda. Onda sam kupila jednu jaknu koja ima ono na prste može da se stavi, znate ono, da se provuče prst, sportska. I patike, naravno, sam kupila. Ja sam platila patike 39, znači, eura. Eto, toliko, sad idem kući. Vidite, već pada mrak. I, eto, toliko, sport, direkt ili direkt, kako god hoćete. Sportska oprema za vas. I za mene, naravno.